Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas je jedan kraći video gde ću da vam predstavim jednu paleticu koja je meni ukrala srce i koja mi se mnogo dopada. Ovo će biti neka mini recenzija i mini tutorial. Koliko god da je mini, mislim da je sasvim dovoljno i da ću vam ovu lepoticu predstaviti na pravi način. Pre nego što počnem da vam pričam o ovoj paletici, želim da vam otkrijem jednu tajnu. Ja imam jednu drugaricu koju mnogo volim i koja je malo luđa od mene. I ima više šminke od mene. Razlika između nje i mene je ta što se ja bavim šminkanjem, što snimam za YouTube i sve ostalo, to već znate, dok ona niti šminka druge, a iskrena da budem, ni sebe nešto često. Međutim, to je ljubav, ja to razumem i apsolutno podržavam. Zato, Majo, ovim putem ti šaljem jedan veliki poljubac i da znaš da te mnogo volim. Ovu paleticu sam videla kod nje, poželela je i definitivno sada je u mojim rukama. Ovo je Too Faced Berry paletica iz jedne prelepe, preslatke, jako zanimljive i originalne kao i sve Too Faced kolekcije. Međutim, ovo je posebna letnja i opet kažem, Too Faced ne prestaje da me iznenađuje. Miriše na voćkice, na neki dobar smoothie i to je još jedan plus kada je Too Faced i ova paleta u pitanju. Paleta košta, ja mislim, 5400 u našoj Sephori. Ako sam pogrešila za neki dinar gore dole, tu ću ostaviti ispravku. I ovo nije paleta za svaki dan. Međutim, ko voli ljubičaste tonove, ko voli dobar smoky eyes i ko se bavi šminkanjem, ovo je definitivno paleta koja će itekako značiti i sa kojom će se dobro raditi. Uglavnom su ti ljubičasti tonovi, kasnije ću vam pričati o svakoj nijansi kada budem radila svočeve, sada ću par reći ovako reći. Mnogo mi se dopada zato što imate neke sanjive i romantične boje, onako kako ja volim da kažem, i može da se kombinuje uz ostale palete i u ostale make-up lookove. Savršena je za dobar smoky, kao što vidite na meni, i jako deluje da su ograničene mogućnosti ove palete, može mnogo, mnogo toga da se kombinuje. Ja volim ljubičasto, volim Too Faced, volim ovakve nijanse i zato sam i izabrala da o njoj pričam. Sada prelazimo na svočeve, a onda posle gledate tutorial. Prve dve nijanse su klasične nude nijanse. Ova najsvetlija prva je odlična za highlight ispod obrva, za bazu, za setovanje kapka i zaista jako svetla, dobro pigmentovana nijansa. Ova druga je odlična za tu neku prelaznu boju i za konturisanje i senčenje oka. Takođe, jako dobro sarađuje sa ovim ostalim bojama ako želite ili ako se mešaju. Najlepša nijansa u ovoj paleti jeste ova prelepa šampanjac nijansa, puterasta, kremasta, sama po sebi savršenstvo, i ovo je definitivno omiljena nijansa u ovoj paleti. Mnogo je volim. Inače, u svakoj Too Faced paleti ima neka slična nijansa. I ja te takve senke uvek prvo potražim. Sljedeća nijansa nije ljubičasta, ima neki ljubičasti podton, vuče na boju cigle, što je opet dobra u kombinaciji sa ovim ostalim bojama. I ona izgleda ovako. Takođe je svilenkasta, puterasta, pigmentovana, savršena i sa njom može da se radi i prekip. Peta nijansa je ljubičasta i ona nije previše pigmentovana, što je donekle i ok, zato što mogu da nadograđujem boju, ali za moj ukus ja bih voljela da je pigment ipak malo jači. Ova šesta nijansa na snimku deluje crno, međutim ovo je teget ljubičasta nijansa kao galaksija neka sa šljokicama koja prelepo, prelepo izgleda i ja se nadam da će kamera sve to uhvatiti, ali kako se meni čini, ovo je slaba vajda, probat ću da vam snimim na dnevnom svetlu pa ću ubaciti tu negde. I poslednja nijansa jeste tamno ljubičasta, puna šimera, sedefasta, prelepa, takođe jedna od omiljenijih. Kao i uvek, znate da nisam najsjajnija kada su svočevi u pitanju, međutim, znam da ćete mi to oprostiti
i da ste shvatili poentu ove moje priče. Preslatka paletica, jako uživam dok šminkam sa njom i jako uživam dok šminkam sebe sa njom. Ako ste razmišljali da li da kupite neku ovakvu paletu, možda će vam moj video pomoći. Ako niste, onda pogledajte tutorial, svakako ćete možda dobiti neku inspiraciju. Ja vas puno ljubim i mi se vidimo za neki dan. Ćao!